Dobar dan, sa nama je Kalina Velanac. Ona je, nam je došla u goste sa svojom mamom i svojim tatom, koji su kroz postupak van telesne oplodnje prošli u ginekološkoj bolnici Medigrup Jevremova uz vodstvo profesorke doktorke Elijane Garalejić i dobili su ovu divnu devojčicu. Bilo bi divno da sa nama podelite svoje iskustva. Pa, šta da kažem, iskustva su... Mislim, da kažemo hvala, hvala nije. Hvala nije dovoljna reč da opiše kako se mi osjećamo i šta zapravo, koliko smo stvari zahvalni profesorki. Bilo je onako, kada smo prvi put videli profesorku, jedna posebna žena i sve je onako bilo čudno i jednostavno namestila ste vrlo stroga i energije su nam se poklopile, bar sam ja to tako osetila. I onda je bilo, ok, ili doktorka Garalejić ili nijedna druga. I tako je i bilo. I prvi kontakt koji smo imali, što se meni mnogo svidelo, što je profesorka Dragana, jel? Izbasila. Mislim, to je sve šala bilo, naravno, ali meni je to bilo onako dovoljno. Sam rekla, ok, to će biti to. I tako je i bilo. I bukvalno, ništa me ne pitajte, sve mi ja sam doktor, vi ste pacijent, tako se ponašajte. Mi smo to tako doslovno shvatili, apsolutno smo se svega pridržavali. I meni je to najviše odgovaralo. I verovali smo. To je neko poverenje, neki klik koji se desilo čim smo je videli. To je tako s moje strane, verujem i sa Draganom, a sa profesorkine. Jednostavno, to je bilo to. Dakle, od prvog trenutka ste imali osjećaj da dobijate pravu, tačnu informaciju i da postoji to neko bezrezervno poverenje. A recite mi, koliko je trajao taj proces? Iz kog pokušaja ste... Iz prvog, ali to je onako isto... To je još neverovatnije od svega. Mislim, sve vreme mi smo verovali da je to to. Kažem vam, namestilo se, osjećaj nas nije varao i išlo je onako sve... kako bih rekla, temeljno. Uhvatila nas je korona, imali smo godinu dana pripreme. Profesorka nije htjela da pošto poto uđemo u proces, čekala je pravi trenutak. I tako je i bilo. Savjetovala nas je kako da se ponašamo dok se taj pravi trenutak ne desi, dok se moje telo ne pripremi za vantelesnu. I eto, kažem vam, posle svega je uspelo iz prve jednostavno. Divno, hvala. Da li tata želi da podeli neka iskustva? Kako je iskustvo muškarca u ovom celom procesu? Čujemo da vas je profesorka prvo izbacila napolje. Da li ste dobili drugu šansu? Kako ste to zaslužili? Pa nema druge šanse. Kažu, otac je vozač. Tako da mi kad smo dolazili u Jevremovu u bolnicu, kao šta ste bio? Vozač. Tako da mi smo, pošto je bila korona, pa nismo ni ulazili... Mi pratnja, tako, nismo ni ulazili unutra, mi smo provodili vreme u dvorištu. Družili se međusobno, tako da nam je to više manje iskustvo, ali generalno gledano, mislim sa doktorkom, profesorkom, fenomenalno iskustvo jedno. I što kaže Jelena, to je bila energija koja je kliknula na prvu loptu. I šta bi bio vaš savjet? Da li ostati uz jednog doktora? Uz jednog, apsolutno. U okruženju imamo dosta prijatelja koji... Nažalost, nemaju sreće kao mi, nisu imali sreće kao mi ili uopšte nisu imali ili iz nekog drugog, trećeg, četvrtog puta im je uspevalo. I svi imaju neka svoja iskustva i svi su više doktori nego što su doktori sami doktori, jel? Ja se s tim iskreno ne slažem. Treba se držati jednog doktora, jednog koji će vas lečiti, koji će vas na pravi put uputiti. I kao što sam rekla, mi čekamo galu. Kalina čeka galu, nadam se uskoro. Nisam trudna da me ne smete pogrešno, ali ćemo ponovo sa profesorkom se dogovoriti za dalje. Tek smo počeli. Divno, hvala. Pretpostavljam da je tu preporuka profesorke presudna. Da li ponoviti proces? Htela bih da vam se zahvalim na lepim rečima i na rečima koje će drugim potencijalnim pacijentima mnogo značiti da je veoma važno da se opuste i da se prepuste doktoru koga budu odabrali. I ovom prilikom je nešto što ste veoma važno isto rekli, istakla bih ja, da lepo je imati prvo i dete, ali je isto tako lepo da napravite ili da napravite batu ili seku, tako da ima svog najboljeg prijatelja i drugara tokom života i kasnije. Zahvaljujemo se mi vama, pre svega.